Od belog hleba, od belog hleba. Rekao mi, rekao mi. Ovo činke loš da jedeš, to je sve nezdravo. Nemoj da sereš ili da lažeš ovde. Sad ću sve. Miljana, Miljana pre! Miljana! Sad ću te kurati. Miljana, ostavi! Sad ću te kurati. Sad ću te kurati. Sad ću te kurati. Sad ću te kurati. Ostavi, bre! Šta ti je, ženo? Šta ti je? Ajde, izađi nam. Sad ću ja tvoju robu sve da uzmem. Evo ti kurati. Sad ću ja tebi da uzmem. Pusti mi ruku. Pusti mi ruku. Pusti mi ruku, ne stiskaj me za ruku. Sad ću ja njoj sve da uzmem. Vrati mi cigarete, ja sam tvoj novac pocepala. Jesi, jesi. Ja sam tvoj novac pocepala. Nemoj da je kuraš! Ja sam tvoj novac pocepala.